Ljudi moji, dobrodošli svi u novu epizodu Glupih vojnika. Koja je ovo? Već četvrta epizoda, braćo moja, lajkenzi, bitenzi, klipenzi. Idemo, koliko ćemo lajkova, molim te, reci sad, odmah. Idemo na ovi 11 lajkova. Što je 11, molim te, zar nije bolje, slušaj Impe, zar nije bolje 111 lajkova, a? E, 111 lajkova, braćo, lajkujte video, danas live u 6 sati na Trovu, dođite obavezno, igrat ćemo sve i svašta. E sad, prije svega, možda čak i ovo vidjet ćemo, ali možda i ne, sve zavisi. Uglavnom, šal na stranu, lupte subscribe ukoliko nisam rekao. E, gledaj sad ovo, Roki. Znači, gdje smo stali u prošloj epizodi, Burazer? Ja sam stao u čamcu, eno ga tamo, čamac, osnovni jaja. Slušaj, Impe, halo, ja, slušaj, vrijeme je došlo, ljudi su nam pisali da mi postanemo ono tim, razumiješ, da ti meni invajtuješ, ajde invajtuj me, da bukvalno, braćo moja, sastavimo se faktički u jedno i onda ćemo imat dvije vojske, kontaž, dvije, a jednu, ne znam što pričam. Samo sekund, Šone, samo sekund, evo, sad će ti doći invajt, evo, 3-4 sad, eto ti invajt. A, evo ga, ovdje, dobro, yes, i... Impe, govno jedno, jesi to mene rat objavio? Rat! Halo, imam bombu. Pa halo, što to, Burazer? Pa osvojio rat. Pa ja mislio, braćo moja, o meni poslao fino, da mi budemo, razumiješ? Šalim se, evo sad ću to sad. Šta šališ? Pa sad ću ja tebe... Joj! Oooo, Impe! Mi ratujemo 10 minuta. Šta 10 minuta, brać? Eto, pogledaj, klikni na ovdje ruke što se rukuju, pa ćeš vidjet. Ruke što se rukuju, aha, evo ga ovdje. Vaj, prvi koji pobjedi 3 puta što ne osvojio. Bolno, jedno, pust mene da te ubijem sad. Evo, sad ću te pust, pa me ubij, znaš, pa ti osvoji rat, nema veze, nije nikakav problem. Ne, svakako ću ja da osvojim, sad kad uzmem svoju M-kicu, znači ništa se ne skiraj. Uzijem ću, da li mogu i bombicu jednu da ponesem, malo prije sam, to je to, super. Dođu vam im, pa ulazimo u prvo lice. Ajde, evo me, napolju te čekam s puškom. Napolju ti mene s puškom čekaš, dobro. O, Impe! Šta je? Povuć se unutra, mislim, izlazi odatle. Šta je, babu, da? Burac, izlazi odatle, ej, ne možeš ti meni ništa. Vid, ne mogu, jel te ne mogu bogat kroz ovo? E, ja mislim da ja tebe mogu, opa, to. Izaš, evo izašu, ajde, izaš. Jesi li izašu, a? Izašu, ja, ajde. Ajde, op, oj. On, što me ubiš, one. To je to, lovs ti. Jesam. Ne. Ne, da, ti mi puška. Oj, Impe. Ne, ne, taka. Pa to je to, obala, halo, braćo. Predajem se, Šone, nećuš. Predaj se odmah, to je to, pobjedio sam ga. Evo, predajem se, pobjedio sam, sad ćemo zajedno, znaš, da radimo, nećemo se da ratujemo. Čekaj, moraš me ubiti još dva put, konju jedan. Dođi vam, budiš ti me ubio slučajno. Neću, vidiš da nemam ništa, goloruk idem na tebe. Dobro, ajde, dođi vamo, majmune, dođi, imam jednu bombicu da ti baci. Ajde, bacaj bombu. Je spreman? Jesam. Pa, ostan tu, šta ideš šta ne vidio? Pa nisam vidio da si bacio bombu, Slone. Tu nisi vidio, ajde izlazi odatle, još jednom ga, ljud moj, ubijem i rat je gotov, znači automatski pobjedio sam ga u ratu, dođi vam. Ja. Dođi. Ajde, ubij me. Evo izlazim. Pa gdje izlaziš? Ajde, priđi ti men da me ubiješ, evo. Evo, vidim. Ajde. To, Rocky, to je to. Eto ga, bravo. Ti si poginuo, GG, ja sam pobjedio i NDE. Idemo dalje, gdje Impe, pa da sad budemo stvarno tim, brate moj. Bogam, evo, bit ćemo tim, evo. Budiš tim, opet zeznu. Ajde. Nije ba, ništa se ne... Sad ću da pročitam, šta kaži. Čekaj, sam da te nađem. Ajde, lagano. Idem ja malo da savrijedim dok ti to nađeš, razumiješ. Uglavnom, braćo moja, znači, želim sad da već završim drugi sprat u kompletu, pošto imam dovoljno para, jeli? I šta sam uzeo sam ovaj zid, dobro. Imamo li još šta da uzmemo? Imamo tu nešto, dobro, svjetlo. Okej, lijepo ovo izgleda. Pa sad ovo, druže, pa halo. Pa vojna baza od 1 do 10, dole u komentarima, sad ocijenite. Evo Impe, halo. Aj. Pa i ja konačno imam kalaš, brate moj. Ej! Pa, ja bolam, pa ja ne mogu da vjerujem. Evo Šone, eto ti invite, eto. Jes posto, aaa, dobro, u redu, to prihvatio sam. Eto, sad sve kako treba. E, sad je sve kako treba i imam... Dobre. Čekaj, Impe, halo. Ti kako napravili glupo da ideš gore na treći sprat odavde?
Ja baš je glupo. Ovom se ne sviđa, alaj ne vezi, braćo moj. Ajde šta fali, moram ograd neku kup da ne fali. Koliko imaš para? Ja, meni par idu kogude, brate. 106.000 imam, brate, ali žaba, ja kupim ovdje prozore i to je to, nemam od mene ništa. Čekaj, ja ću konačno malo tebi doći u posjetu burazoru, ja snadam da sad mogu prolaz normalno, ja mislim kroz tu kapiju. Pa valjda može, šta ti ja znam. Ako ne budi mogu, onda jebi ga. Šta je? Joj, ništa me ne pitaš, one. Šta evo, kako da te ništa moramo? Ne pitaš, šta moramo? Moramo rebirth odraditi. Evo ga, mogu proći, kakav rebirth? Oj, sve ponovo! Ma sve ponovo kako bi mi mogli kupovati neke sljedeće stvari. Ali ne veze, evo prvo ovo da završimo pa ćemo onda. Da mi objasni jednu stvar, dođi, prati me gore, prati. Da mi objasni jednu stvar. Ja ovo nisam napravio. Kako da se po... Šta je ovo, šta se uradio, je se ukupio? Kupio. Ja nisam se mogao popeti gore, kako da se popnem, druže? Aj, kupi ovo. Evo, zidovi. Ajde. Evo, još zidova. Jesu, skupi zidovi, čovječe. Kupuj. Nemam više para, konju. Nemam para više. Nemam, da mi ti kupi. Joj, Ipe, pa ti nisi ovo ovdje pokpovo. Koje pa nisam pokpovo? Ovo napolju, vidi, joj, vidim u tam garaži. Joj, Ipe, ovo je strašno. Majmo, ovo ne možeš ni kupit, treba ti rebirth za ovo, nemam, nisam ti kupi. Koji je bolan, kupio ja to, konjino. Nije, ovo je vica, izvini, nisam vidio. Konjina jedna, ti s mene našao zezinu. Pa ništa, Impe, barem u ovoj epizodi da završimo sa ovim, ajde da kažemo, prvim dijelom, pa možda čak, braćo moja, ukoliko budete htjeli nastavak, zonu 2 nastavak. Ili da lagujem, tako je, braćo moja, što da ne. Nek pišu u komentar šta će, da li će da nastavimo lajvat ili da nastaviš snimati. Da, ba može, kako god vi hoćete, uglavnom meni je se i facecam ugasio upravo sad, nažalost, ali ne vezi. A i onak si ružan, ajde. Tim našao priča budaleta. Konju, konjino. Šta je majmune? Eto, napravio sam garažu, tačnije kupio sam garažu. Nek skupio, ja ovdje uzmam ovo još buraz. Halo, Impe, ja kupim treći, sprati, to i garažu imam malo završiti. Šone? Šta je, Šone? Helikopter mogu kupiti. Koliko, how much? Al ne mogu, moram odraditi rebirth, vidiš, mi moramo rebirth da odradimo. Dobro, odradit ćemo, ali koliko je para? Možda smo to mogli na kraju ove epizode, šta misliš? Pa ne znam, čekaj dok ja pokupim sve, brate moj, ne znam, ajde, može, ja sam za. Ja sam kupio sve što mogu, znači sve mi ostalo moram kupovati. Čekaj, gdje rebrtaš, gdje to vraćaš kao? E, ovdje vidiš, ovdje piše. Uglavnom, za oni koji ne znaju šta je to zapravo, znači moramo sve da restartujemo i ponovo da pravimo kako bi nam se otključavale neke nove stvari, bolje stvari, automatski normalno bili bi jači i jači, sve jači i jači. Eto mene kod tebe. E, sad, ajde, dođi po razdoru, međutim, ja ne, Impe, ti mene sprdaš, bol. 17.500 zidovi, pa šta je ovo, prijatelju? Oj, šta je ovo, nice ubit, moj brat. Ja, druže, preskupo, nije umaro. Ovo je možda bolji odmah rebirth od rad, burazer. Pa možda, znaš šta, kontam? A stavljamo, će nama ići pare istom brzinom. E to, kontam, da ćemo brže i pare da zarađujemo. Ja pa zato ti kažem, gdje ideš rebirth? Evo, kaže ovako. A tu, buy every button to rebirth, znači, ne možeš one. Što, ne može? Moram kupiti svaki zeleni button koji možemo kupiti da bi mogli rebirth, pa ima logike. Pa ima, normalno da ima logike. Ali ja nemam više puno buttona. Slušaj, evo ovdje imam jedno zeleno ovaj kao button i ja ovo. A tu su sve jeftine stvari, se ništa se ne brini. Što ne, dođi da te što pokažem. Dobro, gledaj garaži, čekaj, jel mogu izaći? Uz garaž dođe ono. Ne mogu izaći odavde, čekaj. Evo me gore. Aha, dobro, eto me, penjim se. Evo me. Dođe ovamo. Stan da i ovo kupi. Evo ga za helikopter. Ja, ali ne možeš helikopter dok ne odradiš rebirth. Vidi ovdje kupiš brodić, da kupi brodić konju jedan. Oj, how much? Da li da dajem pare? Ma daću pare, što neću. Da li da daješ pare? I? Evo ga. Spoon boat. Oj, hajmo se voza. Ne seri buraz. Opa, evo. Oj, ljudi moji, evo i padina i sonadina u akciji, braćo. Pa radiš konju jedan. Šta je ovo, baj? Pobuda, to je moj majmun jedan. Aha, izvini, ja moram odavde, ja sam mislio da skratim. Slušaj, hajmo ovdje gdje je Kanada osvojila ovo, hajmo pokušat mi osvojiti. Gdje je to? Evo ovdje desno odmah, vidi. Ne vidim ja. Evo desno, majmune, vidiš antenu ovu neku, konju jedan majmunski. A ovo, ja izvini, konjino jedna. Aha, ovdje, hajmo, ajde vidimo što ima. Znam se možemo osvojiti. Nemoj otići, bez ne zadavište kozica. Sad ću ja pobjeći. Ljudi moji, ja sam možda bio malo više udaljio kameru, ne vezi. Šta sad? Šta je sad ovo? Kako mi ovo da osvojimo? Ništa ne konta. Pa vjerovatno i moramo objaviti rat budala jedna. A, moguće kad objavimo rat, objedimo ih, osvojimo. Jel sad mi kad objavimo rat možemo zajedno? Pa što je sjeo? Pa možemo zajedno, ja mislim. Ti mene ostavio, a? Pa malo, pa da plivaš malo majmune, jedan majmunski, uglavnom padine. Ja ću ovaj brodić da parkiram.
Joj, konačno sam uspio izaći. Što smo ostavio onda da se sam vadi majmune jedan majmun? On jedan, kako znaš da parkiraš dobro, tako ti treba. Hajde ćao, odo ja. Marš, govno, jedno govno, marš, bježi od mene, ne trebaš mi, znači nije to u redu. Ljud moj ostavio me sam da se čupam iz onog broda okrinutog na opačke. Mislim, jesam ja kriv, nije da nisam, ali bože moj, šta da se radi. Uglavnom, braćo moje, imam skoro 50.000 dolara, što znači da sam već mogu gore da kupim ove zidove. Šta je, majmune jedan? Napada me neki lik, dođi pomozi. Ja da ti pomozi. Pa ti si sa mnom zajedno coin. Pa halo. Pa eto ti ga sam... sa kvadom. Eto ga kod tebe sa kvadom. Ne može kod mene doći, ljudina. Ne može, Boga ne može. Mi, eto njega pa ne se ne može, čekaj da uzmem gore onaj jači armor. Pošto ovdje na drugom spratu su mi jači stvari, prema tome uzit ćemo jači stvari, logično. Evo ga. Eto ga, voza sam kod tebe. Joj, vidi, jel se voza, jel? Ja. E, sad ću uzeti P90. O, jesam ga roknuo, jesam li? Malo je falo. Jes ga ubio? Gdje on? Jel on on? Op, joj vidim, ne mogu da ga rapnijem, eto pobjegu. P90 neprecizan, totalno, brat. Pobjegu je ovaj onaj iz Australije, brat. P90 neprecizan. Po što je ovo ovako strašno, brate moj? Hajde ovamo, hajde majmune, smiješ li izaći da te ubijem? Uzimamo ovo impe 23.000 dolara da vidimo da li još šta gore mogu da kupim u razdoru. Impe, na kraju krajeva kad ti iskontaš, nećemo mi u ovu epizodu uspjeti da ovaj, se ono, da restartujemo. Izgleda da nećemo, treba ovdje, brate, ba, baš puno pokupati. Treba, treba. Para, koliko para imaš? 3.000, skoro 4. 3.000? Pa ja jebiga, šta ćeš brate, kupujem ove stvari, upgradujem se koliko aha mogu, znači šta je tu, ajde da vidimo ovdje. Odo da vidim, mogu doći kod mene da vidiš šta sam ja sve napravio. Ajde sad ću da dođem da vidimo, ja imam... oj vidi ovo, 80. Vidi ovo, kaciga mi se za glav izgleda ovdje, braćo moja, šta je ovo, da vidimo. 5.500 rails, dobro, uzeo sam rails. To je to, znači GG, braćo moja, kupio sam, ne znam šta sam kupio, ali dobro. Mislim, evo vidite šta sam, vidite vi na šta sam ja dao pare. Justin, pa čekaj da uzmem auto i eto me do tebe. Ajde. Neka im se za ovog džipa ni sekundi burazor. Što, dobar, a? Dobar džipčić. Dobar džipčić, znači zvoni. Eto me, bro. O, jesu puške skupe, što ne šta je, ovo nije normalno. Justin. Ja me unutra, na trećem spratu. Na trećem spratu? O, ja. Pa, jesu to boga ti već kupio neke stvari na trećem spratu? Pa neke jesam, ali su, brate, preskupe stvari. Ja, kupujem još uvijek zidove gore, znači, mislim, završio sam, ali ima još nešto malo. Drone mogu da spomijem. Pa ti si pofino kupio stvar, šta radiš? Vidi, evo me s dronom, gledaj ovo što ne. Bogat, ne vidim. Boga mi. Jess. Evo me. Jo, eto sad sam izašao od strona, eto. Jo, vidi kako bi mogu ja to voziti. Probaj, možeš kod sebe kad kupiš. Ali ja. Dobra stvar, ima cooldown, ne može sad. Uglavnom uzmeš dron i istražiš drugi. Kako je dobra stvar, brat, bratu, znači ovdje imamo još jednu epizodu sigurno, dok se ne restartuje. 100%, brate, uglavnom moje, ljudi moji, šta da vam kažem, čuli ste sve, pišite dole u komentarima šta ćete, kako ćete, da li hoćete da ovo pretvorimo u live serijal ili da nastavimo sa klipovima, da usput streamujemo nešto slično ovome i to je to u suštini. Posjetite, brate, Impeta, veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Boj!